Ćao, narode. Odlučio sam se za neke promene, baš sam razmišljao ovih nekih poslednjih dana, mada vrti se meni to već duže vreme. Ali ajde, sve nekako ostavljam, ajde, doće vreme za to, više sam dao značaja, da kažem, radu ljudima jedan na jedan i dalje mi je to prioritet broj jedan. Međutim, shvatio sam da prošlo se svašta. Mnogo toga sam i saznao i prošao sa ljudima i negde shvatam da sve to i ostalo je tako između mene i ljudi, ajde kažem u četiri zida i u radu jedan na jedan. Ja sam shvatio da baš na osnovu svih tih nekih mnogih primera, mnogo toga korisnog može da se iznese što može da posluži ovako preko videa većem broju ljudi. Tako da sam odlučio da malo više pričam o tome šta se dešava prosto i na tretmanima i koje su to priče koje se dešavaju ljudima, kako funkcioniše, kako mnoge stvari funkcionišu, naravno anonimnost ljudi, te neke detalje i ostalo sve, apsolutno, znači to će ostati u tajnosti, nema priče sa tim, ali neka suština, srž iz svih tih priča, mislim da je jako korisno da se o tome priča. I evo to se desilo, pa nema, ja ne znam da li ima mesec dana. Ta jedna osoba je bila kod mene, to je bio peti tretman po redu i desilo se stvarno nešto fantastično što definitivno treba da podelim sa ljudima, onako da se to malo šire zna o tome. Radi se o osobi koja je, ajde, mislim ljudi inače dolaze kod mene zbog energetskog čišćenja, se očiste od svega što su skupili. U svemu tome mi pričamo o svemu i svačemu i mnoge neke stvari, mnoge neke situacije postanu jasne, što je umeđu vremenu postalo još mnogo važno kod mene. Sa energijom barabar su mi na istom to. To su te lekcije, neke životne situacije u kojima ljudi, ajde kažem, baguju, vrte se u krug. I negde je sve to tako sazrelo da je meni to sad postalo sve jedna celina. Znači i to i energetski rad i nekako kad se to posloži meni da fantastične rezultate i to je ono što posle kad ja vidim da mi onako osjećaj i meni lično ispunjenje i volim kad vidim to kod ljudi da im je krenulo na bolje. Evo konkretno kod te osobe, odmah kako smo pričali, doduše na prvom tretmanu mi pričamo stvarno svemu i svačemu, to bude uopšteno. Međutim, još već na prvom tretmanu ja sam video tu jednu crtu kod nje, koja je glavna, da kažem, njena lekcija, to je definitivno u pitanju trpljenja, ajde kažem, nepoštovanja, u pitanju osoba koja je jako blagog karaktera, što je jako pohvalno. Međutim, u ovim situacijama prosto mora da se razvija još jedan kvalitet kako bi ljudi bili u balansu, a to je da čovjek nauči da se zauzme za sebe kako treba, da izgovori svoju istinu, a ne da trpi. I da guta i da ćuti. Znači, to nije poenta, to donosi stvarno velike disbalanse, sve pohvale za blag karakter, znači tamo posla, ali nekako sve funkcioniše u tom dualitetu. Znači, blagost ide i sa ovim stvarima da čovjek treba naučiti gde ne sme u nekim situacijama biti blag. Znači, i prosto tu ume da bude i krivice, i straha od osude, i od konflikta, od svega i svačega, bude postavka različita za svakog čoveka. E, kod nje, kod te osobe konkretno bilo je negde, ajde kažem, svega toga je negde bilo prisutno, jedna nelagoda generalna od bilo kakve vrste sukoba i prosto povlačenja u svemu tome i video sam da toj osobi to pravi veliki problem već na prvom tretmanu, međutim, videći stepen te nelagode kod te osobe, odlučio sam, pošto ja to uhvatim, volim da što pre to papapapi, da mi to postavimo što pre na svoje mesto i to bude to. Međutim, video sam da kod nje neće moći da je taj pristup, jednostavno imao sam utisak da je intuitivno i na taj način bi izložio previše nelagodi i da to onda i bilo kontraproduktivno, poslušao sam svoju intuiciju, tako mi je govorila po pitanju nje. I onda onako rekao, dobro, nema veze, Mijane, ti si svakako neko ko je uporan, neko ko stvarno se ljudima posvećuje u tom smislu, pa koliko god bude bilo potrebno, polako ćemo ići ajde kažem, tempom kojim njoj odgovara po pitanju te teme, polako ću i da je čistim i da utičem na te neke stvari, da to dođe na svoje mesto, kontama kroz godinu dana, maksimum, to će biti super, doći na svoje fantastično mesto, mora doći. Neko, pa dobro, godinu dana, pa za tako neku veliku lekciju, je okej, okay, jer nekome to nije problem, eto njoj je to problem,
Ali zato njoj neke druge stvari nisu problem, na drugim stvarima je mnogo jača, gde drugi ljudi imaju tu problem. Znači, svi mi imamo neku svoju priču, neke svoje slabe tačke. I, ajde kažem, slabe strane i jake strane. Znači, i to je skroz okej, okay, to je glupo čak i da se poredimo jedni među drugima, to je u stvari najgluplja stvar koju ne treba nikako da radimo, jer toliko smo svi jedinstveni u tom smislu. No njoj je baš trebao taj pristup i polako kako se dešavao tretman za tretmanom, tako su se čistile energetski stvari, onda tačno tereti pade onako jedno po jedno, kako to ide po pesu, ovaj, što se tiče energije. Menja se i način kako se gleda na neke stvari, odjedan čovjek progleda za gomilu stvari, ogromni tereti mu padnu, i negde znao sam da u jednom trenutku za ovu temu mora da bude šahmat. Ta dobra promjena. Ali pustio sam. Ajde, neka ga. Nema veze, neka ide to se svojim tokom. I stvarno, ljudi, toliko sam nekako to pustio, ovaj, prošao je taj treći tretman, prošao je četvrti tretman, i onda je došao peti tretman. Ja naravno ih pitam šta se ljudima dešava za tih mjesec dana, uvijek se nešto dešava. I samo sam čuo, dala sam otkaz. Što je za mene takav šok bio. Znači, bio sam kod glave, znači, sedio sam na stolici, kad se nisam srušio. Ljudi, kako uopšte došlo do toga i da ja sam budem toliko iznenađen. Jer nekako, mi smo se doticali tih tema, ali ni u jednom trenutku nismo onako kako inače ja umem da uhvatim direktno, pap, pravo u centar, i da nekako rešimo taj problem. Više sam išao izokola. I nekako prosto to takav pristup je njoj u tom jednostavno značio na takav način. Eto, to je tipična situacija, ljudi, gde se ljudi plaše da napuste posao. U komu stvari nije dobro. Eto, znači, ona je imala i razna neka druga nepoštovanja, ali glavno to nepoštovanje trpela je na poslu od šefice koja je jednostavno takva osoba koja je negde gazi preko mrtvih, bezosećena je, sklona manipulacijama, sklona nepoštovanjima, muljanjima, da se kamuflira za sad ta svoja dela, eto, takva je osoba. Znači, a ona je baš se našla tu, pa totalno kontra, jel? Kao što inače često se u životu dešavaju takve postavke, previše ih često viđam, eto, kod nje je bila takva postavka. Ajde da kažem, ova osoba koja je vrlo prodorna, karakterno, mnogo prodorna karakterno, a ova koja nije konflikta, jednostavno nije takva. I onda čujem ovo. Znači, jedan totalni prelom celokupne situacije. Znači, pritom, ja znam, imam kad ljudima i kažem, me ljudi, ta situacija je stvarno za prekid, tu nema šta. Znači, njoj nisam rekao to. Nijednog trenutka nisam joj zapravo to rekao. Ali polako sam je negde iz tretmana u tretman ohrabrivao da jednostavno sve više sebe poštuje u tom smislu, da trpljenje stvarno nije rešenje. Mislim, znajući lično sam prošao na svom primeru, ovaj, i znam kakve rezultate daje kada čovjek sebe ispoštuje. Ali gledajte šta se desilo sa njom kad je ona sebe ispoštovala, što se toga tiče. Jer ona je praktično dala otkaz bez toga da ima zasigurno drugi posao, i to je bio veliki problem. Treba platiti račune, treba voditi računa ovome, onome, i ljudi vrlo često iz tog straha ostanu u lošim postavkama i mnogi se oko toga lomataju. I često ljudi provedu i više vremena nego što treba u tim lošim postavkama. E, zato i pričam ovo što pričam. Znači, šta se desi, ljudi, šta se zapravo dešava u svim tim situacijama? Znači, od nas se traži da mi sebe ispoštujemo. A mi to ne možemo znati dok to konačno ne uradimo. E, tek onda se pokaže, ajde kažem, dobra strana svega toga, kad čovjek postupi na takav način. Život sam odgovori na to. Evo kako je odgovorio kod nje. Prvo, u roku od 2 dana se njoj pojavila prilika za novi posao. Međutim, nije samo to. Znači, na poslu, eto, bio je taj jedan kolega koji, kad je nju vidio onako, čovjek je raširio onako ruke, ne može se vidio ovako, sad širim ruke, ne može se vidio ovdje na kameri, ali onako skroz je čovjek raširio ruke i zagrlio je i rekao je, svaka ti čast. Znači, tako mala žena, a
toliko, da ne kažem, ima onoga, jel? Ajde, bit ću fin. Jer svi su znali da ta osoba, koja je njena šefica, u suštini je nezgodna osoba i niko se njoj nije suprotstavljao. Najmanje se to od nje očekivalo. Znači, ona je osoba, da kažem, koja je najosećajnija u tom nekom smislu. Znači, na kraju ispade najhrabrija u celoj firmi, koja ima toliko ljudi. Znači, ne samo da je taj čovjek to uradio, mnogo ljudi je njoj prišlo na taj način, rekao je svaka ti čast. Onda su se pojavili, eto, ti neki ljudi koji su znali njenu situaciju da ona nema posao dalje, i da je njoj neophodno to. Nemam neki ljudi, što ona kaže, ti neki ljudi za koje uopšte nisam očekivala će se angažuju oko toga su se pojavili i to, toliko su pokazali i pažnje i brižnosti. Svega nekog, uopšte nisam očekivala to od njih. Znači, i sad imam više ponuda zapravo za posao, ali pravo da ti kažem, mene baš briga. I sad ja stao ovako rekao, wow, ovo je pa tek promjena. Znači, ajde ovo što je dala otkaz, okej, ali ovo da u stvari njoj baš briga. Kao došla sam do tog stadiuma da me baš briga. Jer u stvari vidjela je kako to funkcioniše, presekla je u tom trenutku sa sobom i jednostavno odustala je od toga, ispoštovala je sebe. Jednostavno, život odmah nagradi. U takvim situacijama nema šanse da čovjek ostane, ajde da kažem, bez životne nagrade u tom smislu. Nema šanse da nas život ne podrži, da nam otvori neke druge stvari koje su dobre za nas. I to je ono što u stvari nedostatak svesti o tome nas drži u strahu da se držimo tih starih postavki koje nisu dobre za nas. Znači, ja sad pričam o poslu, to može biti sve i svašta. Znači, evo je jedna osoba koja je savladala to, imala je razne neke druge ponude, ali desi se i to da ona sada na bolovanju i odmara, ne znam koliko će odmarati, što je super posle svega. Međutim, ona otkaz taj zapravo će dobiti tek kroz nekih meseci i po dana. Sad vidite kako se namešta i ta situacija. Znači, za mesec i po dana. Ja kažem, ti znaš da to nije slučajno uopšte, da tebi nije dato džabe tih meseci i po dana, obrati pažnju na to. Kaže, dobro, na šta misliš? Eko, pa vidi, ti si sad postupila, zauzela si se za sebe, postupila si dobro za svoje dobro. E sad te život podržava, daj da malo osjetiš, da vidiš kako je to malo, kad prosto je moć u tvojim rukama, kad ti odlučuješ. Jer ti si dala otkaz, tebi više niko ništa sad ne može da naređuje, niko ne može da manipuliše nad tobom, jel? Znači, jako je važno da tih ovih meseci i po dana osjetiš i to. Imaćeš 100% lekcije po pitanju toga. Mislim, ta osoba će doći kroz par nedelja opet kod mene, pa ćemo vidjeti šta će biti od svega toga. Ali ja znam da će to biti. Da će biti takve situacije. Život uvijek namesti takve lekcije. Da nas podrži, da se prosto osjetimo sa sobom da je moć u našim rukama. Da mi ipak odlučujemo. Podrži nas da izađemo iz tog, ajde kažem, potlačenog položaja u kom trpimo, koji u stvari nije dobar za nas. I u stvari mi sve vreme dajemo zeleno svetlo za to. I onda dok mi dajemo zeleno svetlo da trpimo, onda ne idemo napred. Ali čim odlučimo se za to, ja ne znam, ljudi, nekako i za nju, ja sam prošao to sam na svom ličnom primjeru, ali i za nju osjetio sam da je život ovako zagrlio. Bukvalno ovako, ljudi. Kompletno sa okolnostima. Tačno se vidi ta viša predivna sila koja je nju tako lepo životno obgrla. Pa to je tako pobrinulo se za sve. I onda nastale kaže, ma mene baš bi gaću da odem lepo na odmor. Iskoristit ću ovo bolovanje. Ovo odradim, šta odradim? Ma ni ne sekiram se, ušto su mi ponovili što deluje da je sigurno. Ko kaže ću ja i to da radim? Ko zna što ću na kraju da radim? Ali ja znam u svom srcu, osjećam da će nešto biti baš kako treba za mene. I to je ono božansko vođstvo. Znači, treba nam sazrevanje za to. Znači, definitivno je njoj to trebalo. To nema priče. Znači, svi imamo svoje procese. Ali kad konačno dođe do toga, ne oklevajte. Jer u suštini, nama treba samo malo podrške za te stvari. I to je to. Kad iskočimo iz tih nekih stvari, život ceo ide napred. I mi upoznajemo život na jedan potpuno drugačiji način. Umjesto iz mišje rupe, odjednom vidimo kako osjećamo, kako postoji to nešto, zovite to kako god hoćete, Bogom, anđelima, vodičima, kako god. Nešto dobro što se prosto brine za nas sve vreme. Samo je bilo do nas za neke stvari. Za mnoge stvari je bilo do nas.
kompletno se menja sagledavanje celog života. Mislim, to su stvarno neke neverovatne stvari. Mislim, sam sam prošao kroz to, sećam se kad je to bilo. Pričao sam o stomatologiji, kad sam ja prošao to, taj haos, izlazak iz nečega što je kao bila neka sigurnost, kao nešto, kao neki wow život koji se kao gradio, ono, koji ispade kula od karata, koji se srušio u potpunosti, da bi ja na kraju otišao, zapravo bio upućen tamo gde i trebam zapravo da budem, koje je zapravo moje pravo mesto, za koje nisam imao ni pojma, a to je ovo ljudi što radim, znači... Vidite, svi mi imamo to voćstvo. Sećam se i mene kad je to vuklo. Tačno kad je i ona pričala o svom primeru, tačno osetio sam energetski, empatski, intuitivno sam je očitao da u jednom trenutku je nju nešto povuklo. E to nešto je božansko voćstvo. To nešto je Bog u nama. To je to. Ljudi, tako da slobodno slušajte taj osjećaj. Znači, na nama je samo da naučimo da to slušamo. Mi molimo Boga, Bože, pomozi ako nešto i sad mislimo, otvorit će se nebo i sad će onda dođe, grm će da se zapali i reći će, hu, za mnom. Pa neće baš tako. Ali na ovakav način da. Mislim, malo je jednostavnije, malo manje dramatično, opet nekako nam je tu u srcu. Mislim, i bliže nekako i sve, ok, samo da naučimo to. Tako da za mnoge stvari čovjek samo dok upozna ovo, dok osvesti, dok spozna, to kompletno se život menja. I to na jako dobar način. Evo jedna osoba koja mogu da kažem stvarno, kod koje postoja strah od ovoga, vidim da je sad to neka potpuno druga priča. Naravno, ta osoba i dalje blaga osoba, i dalje nekonfliktna, ali ko kaže da mora biti konfliktna? Ne mora. Znači, ljudi, sve što je potrebno samo da poštujete sebe. To je toliko važno. I nekako u mom radu to se toliko sada naglasilo da ja barabar to, kako radim energetski, barabar naglašavam i to. Radimo po pitanju toga, onda kad se poprave stvari, kad se to popravi, ajoj, da li je to po pitanju, da li cenite svoj ženski princip? Da li je to, da li se cenite kako treba u porodičnim odnosima? Da li u partnerskom odnosu? Kako gledate na neke svoje lične stvari? Znači, lekcija ima milion. Koliko ulogu igra krivica, preterano osjećaj odgovornosti, dužnosti, svašta nešto, koliko cenite, vrednete se, mnogo toga imam. Baš mnogo toga ima, ali ljudi, tu se kriju te ključne stvari koje su nama odskočna daska za dalje u životu. I samo kad ukačimo to, a to je nekako, budemo svi, ja to kažem, baš sad skoro, da li juče, pa da baš sam juče pričao sa jednom osobom na tu temu. Kaže, pa ja znala sam sve te stvari, ali nekako, jako, pa nije poenta intelektualno znati. Da nešto znamo, eto kao znamo. Svest je bitna. Znači, da li imamo svest o nečemu ili ne? Džaba nam svo znanje. Ako mi nečega nismo svesni, mi to onda ne možemo promeniti u podsvesti. Mi to ne možemo promeniti pravo da doživimo, da promenimo u našem životu. To vidi ta promena. Znači, mora malo drugačiji pristup. Znači, ne tako baš samo racijom. Znači, da se oseti to. Znači, kroz svest, kroz osjećaj, kroz pravu onu primenjenu duhovnost, a opet i racionalno, onako nekako da smo sa obe noge na zemlji. To je to. To je to definitivno. I meni najviše rezultata u životu daje oslanjanje na više silu. Znači, ja zato anđele obožavam, ja bez njih stvarno ništa ne radim. Znači, neću se usudim ni na jedan neki svoj potez, ne znam šta god to bilo, a da ja njih ne pitam zašto bi to radio. Mislim, mogu biti svojeglav, što da ne. Mislim, i trebam biti samostalan. Nije da su da oni meni se nameću, pa da ja sam tu nesamostalan, daleko od toga, jesam. Ali što da ne, malo vođstva za bilo šta, odmah dobijem poboljšanje, onda vidim kako se prosto moja ljudska perspektiva, koja je zaista mnogo niža od božanske i ajde kažem, anđeoske, koja nam je potrebna za naš život. Znači, da bi, ajde kažem, mnoge stvari ne znamo, za mnoge odgovore tražimo, za mnoge stvari se pitamo i realno imamo neke i probleme u životu zbog svega toga, ali tako? Znači, rješenje jeste da nam se malo pomogne, da ne budemo baš tako svoje glave, onda ostajemo sa svim tim problemima bez rješenja. Znači, to je to. Ima tu i energetski što se ljudi nakupe, pa normalno zakrče se posle svega što vi mislite kad trpite 10-15 godina energetskog vampira koji stalno vas kritikuje, stalno nešto.
Pa je, znate šta je to? Pa to kad se čisti, pa meni se ježe ruke, koče mi se dlanovi, pa to se vidi tačno o čemu se radi. Znači, toliko toga ima, naravno, da sve to koči. Znači, tako da, eto ljudi, da se vratim na konkretno ovaj primjer, gde stvarno to te neke fantastične stvari se dese kod ljudi za koje čak i ja nekako puštam iz iskustva koje stvarno imam. Nije da mi malo ljudi prošlo kroz ruke, ali eto, bio sam toliko prijatno iznenađen. Znači, ja sam stvarno, eto, ta osoba ko bude gledala ovo, ja sam to njoj rekao i uživo, evo reći, bukvalno sad i preko ovog videa, ja sam stvarno ponosan na te, svaka ti čast za to. Znači, to je potez, mega potez, znači, svaka čast, u skladu sa tvojim, ono, izazovima, fantastično. Fantastično, nije mala stvar uopšte. Prosto, i to ljudi osete tu hrabrost. I drago im je. Eto i tim kolegama koji su je izgledali, koji su je podržali. A mislim, nije mala stvar. Da li je moguće da ispade oni koji kao pod navodnicima najmanje hrabrosti imaju, ipak usude se da najpre iskorače. Izgleda da čak i to se dešava nekako. Ispade tako, dragi ljudi moji. Eto, toliko za ovaj video. Eto, to sam hteo da podelim sa vama. I tako, eto, kroz primere razne, gde se susrećem sa ljudima, mislim da je jako korisno ovako pričati o ovim nekim stvarima i da to ljudima može da posluži. Evo, pitaj Boga koliko vas koji će gledati ovo se pita baš po pitanju vašeg posla, gde ste, šta ste, sa svim tim. Pa evo, nek vam ovo malo posluži da se zapitate i nismo sami. Nismo sami, niste sami. Znači, stvarno postoji nešto što vodi računa o nama, ali mi moramo malo i da se pomaknemo i da se potrudimo oko nekih stvari i da se konsultujemo i svašta nešto. I onda to bude sve kako treba. Eto, toliko, dragi ljudi, za ovaj video. Ljubim vas i vidimo se u sledećem videu.